Agar sa mojim bratom zajedno, agar Hrvatska i kad idete ulazimo. I u drugu ćemo HR2, što je dobro. Evo to. Ano, brat, i danas ćemo igrati tada riječ. Jeste. Ja ću se zvat Ilhan Pro Gamer. Meni je nema imena. Kamer. Kao što vidite, mi smo već krenuli. Cilj nam je da barem budemo... Ilhana, ja ću biti u desnom ćosku dole. Dobro. Ja sam crko, lik me podio i to... koliko mi malo štopira. Tako nešto. Ova Sara nikad ne odustaje. Vidi, valjda se. Koliko mi je zalagalo ljudi. Laga. Jesi ti u desnom ćošku? Evo idem. Okej. Kao što vidite, ide. Evo ja sam došla u desni ćošak. Ja sam 6. Moj brat je 7. 5. Kako? Vid Bog. To si. Daš masi. Evo. Daj. Moraš se približiti. Dosta. Tvoju osoba. Gledaj koliko ove mase ima. Ujeo sam mog brata. Pojio me, zeznuo me na foru. Davat ću ja te maše. Ćeš mi niješti. Idete knjeza. Ajde. U desni ćošak. Neću da me pojedeš ponovo. Neću, ja te znam. Svaka čast nek te pojedi. I pojeo me. To je nas. Ja sam 5. A vi ko Lipac nisam. Ja sam crkvu. A takva je Hrvatska. Ja sam se raspalavio. Sad ću doći da te pojedim. Ali možeš pojesti. Ja sad još jednom raspalaviti. Hajde ja da se sastavim. Hajde, sastav si. Hajde, sastav si. Ne! Ne! Ajmra, ne! Gledaj, ne mogu te pojest. Dobro, dat ću ti masi. Neću, ja sam te pojio. To sam htio. Zato što si ti mene. Znači, zeznuo sam ga ja na for. Igram Duga Gario, 4. sam. Gdje si opet da te povedem? Zeznuo sam te na foru. Dobro. Jebro. Gdje si? To ne moraš znati. Mora. Sad dođi kod mene. Sad ja ne znam gdje sam. Da ga ja pojedem. Sve je promet.
Eto tebe. Meni neko daje masu. Ili ja sam sebi dajem. A, ti si 8. Bestet. Ali što je tebe tako blizno? Jel, kad se raspoloviš? Blizu ti nešto. Imam neko daleko da više vidi. Ja sam rekao što ja post kad ja hoću. Ja se sad raspolovim opet. Ja sam treći ljud. Sad ću opet raspoloviti. Evo raspolovio sam se da me vaj. Opet što se snapor. O ti se sastavite. Pa ja se sastavim ti uneš. Ajde. Zabaga. I zabagat. Ne, Zato što smi... a marš. Ti se samo rasta. Evo se. Ubila me Šila. Eto, jesam ti rekao, to ti je osvet. Nek ti je ubila Šila. Ponte. Ima liko da je ovdje mal. Ja sam najmanji. Bez da biti. Baterije ti imaš. Igram na telefonu Agar Hrvatsku. A kako pa ja sam sebi dao masu? Mislim, bacim masu, a nisam ništa radio. Koga zna, vjetrove se pale. Ako se još jednom raspoviš, ja neću doći. I neću više da me na foru. Sti. Aš post valjda ovo. Ako se ti raspoviš, ja ću doći kod... Ti ćeš doći kod mene. Ja. Šta je bilo? A, ti si napao sam Edi na krijicu. Ko je uopšte pravi. Poješću ja njega. Ja sam njega već. Max Team, help! Mogu ga pojest. Samo treba Max Team, vidiš pijeti. Poješće me! Mene spoj. To si ti bio, ba. Ja sam malo. Pa ja to si ti bio, ja sam tu bio. Sto gdje si ti. I bio si malo. Ljubčasti. Meni zalaga, idem stalno gore jaču, vamo nazad i odjednom je brzinski. Vamo nazad. Gledaj. Evo ga, zapaga. Glas. Panga. Ti svi. Ajde. Gdje si? Hajde se nema više jedine jedna drugog. Raspoljevi, ja sam se... Idem da tebe zaštapiram. Eno te! Bio si prošao vamo pored mene. Eno te opet! Ovo ću me pustiti. Ne. Medin križ. I mene.
ne, malo napijete. Tut. Ajde. Imran Pro Gaming. A nećemo se više jest. Nećemo. Ali sam što ti još. Gledaj. Toliko laga da se ne može osjetiti koliko. Poju ja, jel? Mumi. Sad da dođem, ima kako da dođem do tebe. Gdje si? Kad bi ja ovo pojio, znaš koliki bi bio. Nije meni. Sara, će me poješ? Ne. A daj ba. Ja sad gledala masu. Kako ona tebe polaje? Juj! Pa se lagalo ti mene pojede. Aj, Imrane. Ti si krivac. Ja gram prvu. Ajde, to imamo. Agar haragan. Ajde, oj. Prvoj. Jedan. Hoćemo li tam? Jel? Hajde. Idemo prvo ovo pa tam ćemo. Fefa, ne. Da. Sam Fefa ima. A da, jo sam Fefa ima. Budemo li rad obični agarija? Good. A nije. Hajmo online. Ne znam. Hajde. Hajde, sad ćemo igrati online. Agario online. Agar. Prvi online. Online. Dobro. Prvi online. Čipi. Radi mene. Kako se ja zvat? Kako god hoćeš. Ja se isto zovem. Koji je... Amnesti. Ibrahim. Znam, on je bio sa mnom u timu. Kad sam igrao. Gdje si? Ja imam 100 masi nešto. Zašto piram? Ajde. Mi ćemo još ovu rundu odigrat. Ne baš. Ili će mene Real Madrid pojest? Hajmo bavati obično. Please. I to je to bilo za ovu epizodu. Vidimo se uskoro.